Dobro, nisu slušalice zvoliko dobre koje su mislio, ali funkcionisaće i nije prvi put. Mislim da su slušalice, mislim, snimanje zvuka nije toliko dobro ili same slušalice kad funkcionišu kao slušalice nisu toliko A dobre, ne, jel? funkcionišu dobro baš. I, dobro, sad više i ne znam. Znači, nekako doživljam ovo kao ovo kada uzimaš auto na leasing, jer ovo, mislim da je ovo već sada treći par, dobro, došlo u zadnjih 4-5 godina, koliko već. Tako u tom smislu kao isplati se ako hoćeš da imaš nešto što je hands-free, jako lako se konektuje sa svime, ima dobar isolation, puni se brzo, jako je zgodno i utiče ti na kvalitet života ako cenu staviš u proseku da bude, ne znam, da li to vredno $20 mesečno ili koliko vredno je. I ono što ne mogu da dokučim je da li nešto od tih stvari mojom krivicom ili jednostavno život baterije u malim slušalicama dostigne svoj limit i posle par godina vrlo aktivno korišćenja o to non stop, to je neminovna priča. To A je cena. pričaš o AirPods, imao si AirPods Pro, sad si uzeo AirPods Pro 2 varijantu, Da. zato što ti je baterija pukla na starima. Batel je pukla je već ono 6 meseci sigurno, ma i više, znači celu ovu godinu u principu ne koristim mikrofon, ne koristim ih za pozive zato što ne detektuje mikrofon. Mislim da se to desilo i sa tvojima skoro, ne znam, kad smo Ali pričali preko telefona. da, ali su se spontano popravile. Tako da sam željno iščekivao izlazak nove generacije, ali kad je ta nova generacija izašla, spontano se popravio mikrofon tako da je radio ok. Tako da još uvek nije vreme meni. Da, mislim, razmišljam da li je do nečega, ali ja sam ovo stvarno jako puno koristio. I drugi aspekt svega, mislim da ima veze sa dotrajalošću mikrofona, što je noise cancelling krenuo da krči, što mi govori o tome da mikrofon koji to detektuje ne funkcioniše. Ja sam ih nosio na trčanje, to možda nije dobra ideja, ono, buyer beware. Jer ono, znoj, šta ti ja znam, vremenom, iako su one navodno vodootporne, znači nisu zauvek vodootporni. Mislim da ljudski znoj je dovoljno, ima komponenti koje mogu da razlože, tako da, ali sad sam uzeo i kao Apple Care, tako da imaju 2 godine za bilo šta mogu da ti poprave, znači nije samo nešto što je do njih, tako da je to način na koji te Apple navuče da redovno kupuješ njihove proizvode i njima sigurno više znači jer mogu da računaju na stabilne profite jer obnavljaš taj care svakih par godina. Ok, stavi se u moju kožu, ja tebi objašnjavam zašto sam kupio novi AirPods Pro. Koji bi bio tvoj komentar na moju kupovinu nove tehnologije? Da je bilo koji izgovor koji nađeš za kupovinu racionalizacija i da si mogao još malo da... Ali nadam se da s obzirom da ti prvi kupuješ, da kad ja budem uzeo par, a uzet ću verovatno sledećih 6 meseci jer baterija polako gubi kapacitet. Nadam se da ćeš me poštedeti pridika o kupovini Apple proizvoda. Razumem. Znači, očigledno sam te smorio. Ne, ali de facto izgubio sam taj zgodni moment da mogu sjajno na telefon, znači, kad nosim earbuds, naravno možeš kupiti drugi earbuds, nije ovo jedini, ali Možeš da izvadiš telefon iz džepa. pa to je ono što sam radio, mislim, već neko vreme, ali već je bilo sada ok, kao ono, i drugo za posao, mislim, vjerojatno neću ovo koristiti za posao, jer mislim da je to u stvari najviše, da je baterija otišla, jer sam ih čitavog radnog dana nosio i one mogu da izdrže, ih malo dopuniš, tako da su radile, mislim, non stop, jer ono, stalno si na nekim pozivima, kad nisi, onda puštaš muziku i mislim da ove veće over ear koje imam, imaju bolji kapacitet baterije, te samim tim manje problema te vrste. Ne treba ti na poslu, trebaju ti u gradu, trebaju ti u DC-u jer je opasno vaditi telefon iz džepa u DC-u, tako da je bolje da imaš samo slušalice. To ti je. Da, više ni ne znam kojem grad je manje ili više opasan, ali sad mi svi veći američki gradovi deluju jako slično u centralnim delovima da imaš sumnjive ljude koji se skupljaju i gledaju preko ramena ako ti njih slučajno pogledaš, a iz nekog razloga ih ima 10 do 15 i svi nose šuškave jakne iako vreme nije
previše tople i neke, previše hladne i neke džinovske rance koje ne znaš šta je o njima i dvojicu njih sam video baš danas ispred mene su po znacima navoda čekali u redu. Zezo sam se što sam previše blizu čekao u redu jer sam kao ok, ne želim da profilišem, čekam u redu i onda se liko krenuo preko ramena i tako me pogleda da sam bio ok, znači da li želim da rizikujem agresivni kontakt koji može da se završi u neku ruku ne loše po mene i samo sam se udaljio i 5 sekundi kasnije su pokupili par slušalice i izašli iz prodavnice. Tako da ono, i lik koji je bio to prodavao, naravno nije on bio A šta nesvestan da će se da to radi, da? dešava, ali šta će on da uradi, nije on obezbeđenje, sa tu platu koju njega Apple plaća, nije vredno da rizikuje svoj život, a oni će to da preprodaju negde, ono, gde će već da preprodaju. Ali opet ja moram da dam komentar, nije u pitanju DC, niti sad u Vašingtonu, sad si u Bostonu, tako da se sve to dešava u Da, Bostonu. da to kažem, svi gradovi su više slični, ono, znači tolerancija na zločin manje srednje vrste, ne znam kako više ne zovem, je normalizovano u zadnjih par godina, znači to je nešto kao s čime sad svi treba da živimo i da se pravimo da je okej. Okay. Jer on, nigde ne čuješ, to jest čuješ, ali to su glasila koja su označena kao desnokrilna i nepodobna pomišljenje visokoobrazovanih ljudi sa liberalnim vrednostima, tako da je to tabu teme u principu. Osim ako nisi... U Vašingtonu više nije. Pa Mislim, u više nije, to je ono, Vašingtonu... to je ono pričali smo prošli put, prestane da bude tabu tema kad počne da se tiče elita i njihova kvaliteta života. Mislim, u koje mi spadamo, neću to da se pretvaram, lako imati ta verovanja i ignorisati to dok taj problem nije pred tom, kao što ti sad zatvaraš prozore, u autu i šibere i znaš, ono nije ti problem da pričaš o tome jer tiče se svih nas, a više nisu samo siromašni i srednja klasa ono koji su pod. Ali ono što me iznenadilo je što treba manje da budem na Twitteru, odnosno na X-u, ali što sam video na srpski tweet u Srbiji izgleda da je gradonačelnik Beograda rekao da to što sada izgleda i u Beogradu ima beskućnika koji tumaraju i ne znam da li imaju šatore i naselja kao što imaju ovde, ali rekao da je to znak da je Beograd postao metropola. Mislim, nije baš, ima puno velikih gradova koji nisu. Ne, to nije znak metropole, to je znak društva koje Znaš, mislim, ima... sigurno u Tokiju nema tih problema, u Kjotu nema tih problema, u Singapuru nema tih Ne, problema, to su nema, sve mislim, grad nema čak ni u metropole. Bangkoku. Ako hoćeš, nema ni u Indiji, nema ni u Mumbaju, u Bombaju, jer tamo imaju favele gde žive, imaju naselja, nema čistih beskućnika kao što ovde digneš šator i živiš tako. Mislim, to nije znak civilizacije i metropole, to je znak društva koje nema ovu sigurnosnu mrežu i znak pucanja međuljudskih odnosa u društvu, generalno. Da, mislim da je znak ono postepenog prelaska u low trust society, znaš, jer to je jedan indikator, ima mnogo. Mislim, Srbija na tom nivou, znaš, zavisi kako meriš te indekse, ali za mene barem šta to znači na svakodnevnoj osnovi, ono, u kojoj meri moraš da gledaš oko sebe stalno i da li računaš da će slučajni prolaznik biti neko ko može samo da se nasmeješ i kažeš dobar dan, kao recimo na nekom selu, ili je to neko ko potencijalno može da ti učini nešto loše. No. Dobro što si rekao low trust, znaš da postoje ono 2 puta 2 kvadrant između nivoa Kolektivistički regulacije, ljudi, da, ili ne. znači regulacije, low regulation, high regulation, znači malo zakona, puno zakona i low trust, high trust, malo poverenja, puno poverenja i Amerika je tipičan primer low trust, high regulation, znači nisko poverenje, puno zakona, što dovodi do ne znam, tipa, to je Chris Arnad koji ima Substack, on je nekada bio, bavio se IT-em, postao je, čini mi se, milioner, nije milijarder, ali sada se bavi šetanjem po različitim gradovima i voli da šeta po Aziji je dosta išao i po Engleskoj je skoro bio i po Americi. I dao je primer, čini mi se, San Francisco, gde su većali ono 2-3 godine da naprave ova skloništa za sunce ispred autobuskih stanica,
sećam se. U LA. Znam za tu priču. Da, da, nije da. San Francisco, LA je u pitanju. I došli su do toga nakon te 2-3 godine, došli su do metalnog stuba iznad koga se nalazi nešto širine, ono, palminog lista, koje čak nije ni puno, nego je neka rešetka, ono, jedva da ne krije nikoga, i čak su imali veliko otvaranje toga, i rekao je da, ovo je tipičan primer nečega što ćete videti u društvu gde ima puno zakona, malo poverenja, a nasuprot tome je dao... Low regulation, high trust su zemlje Istočne Azije, Južna Koreja i Japan, na primjer, gde je, ono, građani naprave ono što im odgovore i niko to neće da skloni, i potpuno je drugačije. I iskustvo šetnje takvim gradovima i kako se stvari prave u takvim društvima. Tako da znači, verujem da je ovo sad segve na temu šetnje i hitanja, smucanja, tumaranja, bauljanja, dobro, bauljanje već malo ima negativniju konotaciju, flanuringa, kako si to spomenuo. Da, da, zato što me, dobar je koncept i dobro je ako možeš da budeš u poziciji to da radiš, po različitim gradovima, to Chris Arnad upravo radi i ima Substack gde piše o tome. I poenta je da šetaš, tumaraš bez nekog naročitog cilja, bez slušalica u ušima, ne bi trebalo ništa da slušaš, i samo da posmatraš. Obično treba da bude u gradu, mora da bude civilizacija, da imaš šta da vidiš, da vidiš druge ljude, da vidiš arhitekturu i tako da vidiš šta se dešava oko tebe. Što ti daje ti sadržaj za razmišljanje generalno. I imali smo privilegiju to da radimo u Honolulu, koji nije idealan grad za to. Nije idealan zato što je, kao što sam rekao prošle nedelje, ima previše automobila, određeno je sve automobilima, imaš, ne znam kako uspeš, imaš tropsko ostrvo prelepo i napraviš ono, autoput sa 4-5 traka u svakom smeru. Treba biti talenat tako nešto da uradiš, ali... onda sam malo više razmišljao o tome i ima smisla, zato što je Oahu naročito pre svega vojno ostrvo, najveća, oni više para dobijaju ne od turizma nego od vojne industrije, i da je sistem saobraćajnica, ovaj interstate system, napravljen pre svega zbog vojske, a sekundarno je sve što mi radimo, ideš na posao, transport robe, dobara, tih stvari, to je pre svega vojni sistem. To Eisenhower smislio, jer je vidio koliko u Drugom svjetskom ratu, koliko su imali problema sa prevoženjem tenkova, teške artiljerije, zaliha kroz Evropu. I rekao je, ne, ovo, u Americi to ne smije da se desi, moramo da imamo razvijenu mrežu puteva da bismo prenosili vojne stvari pre svega. A Hawaii, Oahu su ono, vojno postrojenje, i zato su to pravili, i sve je ostalo posledice toga. Naravno, Eisenhower bi se prevrnuo u grobu kad bi vidio da ljudi sad prave te interstateove posred grada, ne sada, nego ono, 60. godina, i je živ da to vidi, tako da mislim da mu nije bilo svejedno. Da su ispresecali gradove tim ogromnim autoputevima, ali šta da se radi. Jeste šetali po autoputu, šta? Ne, nismo, ali ideš ono, trickle down saobraćajnice. Ako imaš ogroman autoput, onda imaš prilazne puteve koji su dosta veliki, pa su prilazni putevi njima dosta veliki, tako da ako već imaš tolike autoputeve, onda je i sve okolo podređeno automobilu, tako da su i u gradu, u samom Honolulu i Waikikiju, su dosta veliki putevi i nije baš uopšte prijatno prelaziti te ulice od po 6-7 traka. Nije isti osjećaj kao, ne znam, kad smo bili na Mauiju, tu nema interstate-a, najveći autoput ima ono, 2 trake u svakom smeru i sve više kao ono seoce, prijatna šetnja, čak i ako ideš ulicom bez trotoara, neće se plašiti da će neko ko vozi ono, 70-80 km na sat da te ne vidi. Dok se na Oahu to definitivno postoji ta opasnost. Čak i u gradu gde nema svuda u gradu trotoara. Tako da sa te strane nije idealan, ali sa druge strane ima dosta, naročito ono kad skreneš, imaš ono, u svakom američkom gradu, mislim da u svakom gradu generalno imaš onaj deo gde su... imaš Tiffany, imaš Chanel, imaš Dior, imaš te radnje, Louis Vuitton, taj skupinu tih radnji, i to su obično delovi grada gde
u kom god da si gradu ista je estetika, isti je tip ljudi koji tu šeta, ali malo estetika. Manje. Dubai estetika ili ko je bio u Vegasu, to je ovaj, kako se zove onaj novi hotel, nije Aria, ili Aria? Aria estetika, znači ta ajde da ne budem lokalista, malo je azijska estetika, znači, pošto uglavnom sada Istočna Azija i Kina imaju više para za taj turizam i to trošenje, i to uglavnom je okrenuto ka toj vrsti turiste, Bliski Istok i Azija, i to je svuda isto, ali kad skreneš odatle, kad vidiš ono, običan komšiluk, kuće, kad vidiš restorane koji su za lokalno stanovništvo, pošto i oni moraju nešto da jedu, lepo je, znači zanimljivije je dosta. I kako polako prelaziš iz jedne ulice u drugu, kako se polako smanjuje i menja se arhitektura, menja se tip stvari koje se prodaju u prodavnicama i kako ti ono prelazi iz Panda Expressa, koji je lanac azijske hrane, polako ide u ono Korean barbecue, koji je skroz, ceo izlog je oblepljen slikama hrane sa samokorejskim slovima, nema uopšte ovih latinice i nema uopšte ni cena, tako da vidi se da je za lokalno korejsko stanovništvo. Zanimljivo je to. Da, mislim, i uvijek je jeftinije nekako bolja hrana u tim mestima. Sino smo baš bili u, pošto je hotel u Chinatownu, nisam mnogo uspeo da vidim od Bostona, iako sam ono pešačio, znaš, ono, pratim ono kao koliko dnevno, jer prijatelj da kao, imam tu gospodar prstenu aplikaciju koja kao pratiš prodav put u Mordor, pa te motiviše da šetaš, uglavnom u proseku preko 6 milja na dan. Sam uspeo da ispešačim, ali to je uglavnom bilo na putu od hotela do konferencijskog centra, tako sam dobro upoznao ovaj deo grada koji je ono Chinatown prema Beacon Hill i da tog dela. Ali opet, možda i tako bolje, jer ono, dobro je proći i upoznati ulice više puta, ne da trudiš se da vidiš 30 stvari u 5 dana. Nije ni izvodljivo, pogotovo kad si cijel dan na konferenciji, mislim da nije bila poenta. Ali u Chinatownu dosta ima jako velika gustina naseljenosti, usme gustina izloga, prodavnica, restorana, znači u jednom bloku imaš 4-5, i onda prije kad si u gradu te vrste, koje ono podsjeća na Beograd, podsjeća na New York, gde svaka ta je drugačija i neka ono mala, porodična, verovatno, da kažem, mali porodični restoran, bili smo u jednom malom koji bukvalno ima ono 5 stolova i naravno mi take out service koji je kao clay pot, znači u zemljanim tanjirima se kao pravi pirinač, tako da je malo slično iranskom onom taktigu ili kako već, da je malo zagori, to jest ono uhvati, karamelizuje od dole i onda gore je nešto ono sve i svašta. I hrana bila odlična, usluga je bila jako brza, dosta ljudi lokalnog stanovništva, mislim, ljudi koji žive u Chinatownu, znači naručuju na kineskom, tako da znaš da je ono, da si na dobrom mestu. Teško ćeš to naći u DC-u. Sad sam u Chinatownu. Moraš doći u Rockville. Moraš doći negde žive ljudi koji su doneli tu tradiciju i pričaju taj jezik i održali to, a ne deo lanca koji je osnovao neko u nekom gradu u Kaliforniji koji je sada napravio svoju franšizu u DC-u. Znači, drugačije priče. Elkot City je isto dobro, ali nas da, da, da. Dosta takirija ovde isto imamo, tako da smo dosta i meksički jeli. Tako da što se tiče onog gastronomije je dosta prijelo je, lepo je jesenje vreme za ono New England, znači sever istok, je idealno vreme, može čak i da budeš, jer je ono, počinju jesene boje i sad to podsjeća na filmove koje si gledao kao klinec, da ideš po Ivy League kampusu i gledaš kako ljudi šetaju između preveća, zelena trava, sunce, između starih figlanih zgrada, tako da u tom smislu prija. A je li ti ovo bio prvi put u Bostonu? Da, da. Zato mislim, ono, ne znam koliko utisaka mogu da podelim, zato što nisam stigao da vidim, znači, nikakve istorijske i
i druge delove grada, znači osim ovog užeg centra. Dobro, u užem centru ima dosta istorijskih delova, ne znam šta misliš pod užim centrom, ono Beacon Hill i Pa tu, njihova... da, bukvalno smo južno odatle. Tako da, ali ono, znači imaš onaj Freedom Trail, gomilu tih muzeja, ima, ja, mislim, na putu ka konferencijskom centru javna biblioteka bostonska je prelepa, onom s polja, a vidio sam i po slikama iznutra, a to nisam stigao, možda ću sutra. Oseti se ono slojevi civilizacije koje su prošli i to je uvek nešto što prija oku, da tako kažem, ali opet ne iznenađujem jer ono kad pređeš s druge strane reke već vidiš ono solitere koje posjeću na Novi Beograd, tako da to su neke stvari koje su bile izgrađene u tom nekom sličnom Dobro, posleratnom periodu ili još malo kasnije. zavisi u kom delu reke, jer sa druge strane Charlesa je Cambridge. Jeste li išli tamo? Jeste li videli kampus Harvarda i MIT-a? I... Mislim, tu Opet imaš to... još crvene cigle i studente Ne, koji spavaju na po to sam klupama. konkretno mislio, ali recimo kad si u metrovi, kad prelaziš, to je light rail, kako već ono, znači, laka železnica, vidiš gomilu tih drugih grada koji liče na ono, projects naših iz Baltimore. Ali da, uglavnom, lepi grad iz ovo malo iskustva, ali opet slično mnogim drugim urbanim metropolama, Beograd, not excluded. I moraš da gledaš oko sebe. Znaš, i to je taj, sad taj sve veći sudar ono, tih nevidljivih zidova koji su mi prvi put kad sam došao u Ameriku bili i te kako iznenađujući, u smislu da u roku od milje odjednom si u drugom paralelnom univerzumu i nekako da se ti svetovi ne dodiruju. E pa sad mi delo da su ti svetovi, da su ti pipci, da su ti zidovi porozniji, da su počeli da se mešaju i da su ti zidovi ono sad na nivou kvadratnih metara, u smislu da postoje delovi gde, zato što je tu neka okretnica, neka linija autobusa i neki izlaz iz nekog metroa i igrom slučaja se to formira konglomerat koji tu egzistira i to je tako. I opet, ništa toga ne bi bilo problem da neki delovi toga nisu po tebe ono potencijalno nasilni, znaš, to je ono što nije isključeno da će opet neko vikati na tebe što je redovna pojava i mislim, gledao sam, nakon ono što smo pričali o DC-u, posle sam počeo gledam statistike, ono u show, koji je navodno Fancy Četvrt, više nije, znači svi ti investicioni projekti, ti stanovi ide, ono, kirija košta hiljade i hiljade dolara mesečno, a kamoli mortgage, ne znam koliko će ti investicioni projekti da opravdaju svoje investicije, s obzirom da ono je bilo nekoliko ubistava, kako od par meseci na tim ulicama, tako da to je kraj vrat koji, u kojoj više neću flanurisati, tako da kažem. Tako da možda ono flanurisanje, skitanje, smucanje po američkim gradovima možda i hobi za koji apsolutno moraš da imaš isključene slušalice da bi mogo da otvoriš sva Da, čula. ne, dve stvari. Prvo, zanimljivo je da si iznenađen tim mešanjem socioekonomskih staleža u Americi, kad ti je prvi grad u kome si bio u Americi Baltimore, gde je apsolutno bilo najizmešanije, gde si imao šahovnicu, jer ono, u DC-u do pre 3-4 godine, kaže, do COVID-a, si imao jasno podeljeno, imaš Anacostiju, gde se dešavaju sve loše stvari, imaš ono, severoistok, gde je on dosta bolje, imaš severozapad, gde je utopija, utopija. I takva je većina američkih gradova, imaš strogu segregaciju, ne znam, u Čikagu, Južni Čikago i ono sve ostalo, dok je u Baltimoru bilo šahovska tabla, gde si imao ono, Pimliko i onaj deo oko, bože kako se zove taj deo kod Pimlika, nebitno gde imaš dosta ubistava dnevno, 2-1, ne 2-1, 5, mesečna, zip code. da, a imaš ono 5 minuta zapadno, odnosno istočno od toga Silburn Arboretum gde živi gradonačelnica i imaš ovaj Mount Washington i delove koji su, to je na 10-15 minuta hoda. Isto tako Inner Harbor, koji je super turističko mesto, pređeš MLK i bukvalno si u žici. Tako da je Baltimore bio dosta porozniji pre. Ono što se sada desilo je većina drugih američkih Baltimorizacije. gradova, došlo je do baltimorizacije, tačno tako, drugih gradova u Americi. Što je samo naneta baltimorizacija,
zbog smanjenja budžeta policije, pre svega, mislim, DC je glavni primjer za to i sada imaju saslušanje u kongresu, pošto je DC pod ingerencijom kongresa, u vezi porasta kriminala i neki lik iz Heritage fondacije je imao dosta dobar ono, govor od 15-20 minuta gde je jasno obrazložio zašto je ovo samo naneta šteta koja se, mislim, jednostavno može i preokrenuti, ali potrebna je volja da se to preokrene. Jer je, ono, sudsko-policijski sistem tu da se pridržava zakona i da smanji kriminal, nije tu da ispravlja svako moguće društveno zlo koje dolazi, dok su ovi odbornici DC-a o kojima sam pričao i pisao, imali ideju da mogu da iskoriste sudski sistem i kriminalni sistem da isprave društvene nepravde, što ne biva. I to se desilo i u drugim gradovima, ali ne u toliko meri koliko u DC-u. To je prva stvar koju sam htio da kažem. Da li se uopšte sećam druge stvari? Ne sećam se druge stvari. A, nešto si zarasla ti brada, sad deluješ kao da nisi došao s odmora, nego što dugi let bio, dugi let bio. Let je bio od 20 i krenuli smo u 8 ujutru je poleto, krenuli smo iz hotela u 6 ujutru u petak, sletali smo u 4 ujutru u subotu. Razlika je 6 sati. Ali... Kod ove konferencije za razliku od drugih, ajmo malo promenimo temu da ne bi valjali isto, pošto si ti isto bio... Znači, razlog tvog putovanja je bila konferencija. Aha, okay. Setio sam se druge stvari. Ajde. Setio sam se druge stvari jer ima veze sa temom. To je da ne bih toliko mračio po pitanju mogućnosti za skitanje, odnosno flaneuring u Americi sada, jer se ono, 99,9% zločina dešava od 10 uveče do, ne znam, 5-6 ujutru, tako da si, ako si u toku dana tu, što je sasvim okej, okay. Mislim, deca mi idu u školu, ušao. Da, mislim, a da, ono, ubistvo se desilo ispred škole u 5 popodne, ono, pre 3 meseca, ali, Nije bilo 5 popodne, bilo je 8-9 uveče, bilo je fudbalska utakmica oko 8-9 uveče, i nije bilo ispred škole, bilo je na ovim klupama za fudbalski teren, koji je pored škole. Moraš da... Da. Ok, znači nije bilo u školi, bilo je 50 metara od škole. Ali moraš da provjeriti za vreme, ja sam, kad sam čitala barem da ono, onda je bilo kasno popodne predvečer. Možda pričamo o različitim ubistvima. Možda pričamo, možda je bilo da, no, ko zna. Mislim, to je ono, znači nije isključeno. Da, mislim, ne isključuje noćne šetnje, ali to je ono što ja volim noćne šetnje i noćne šetnje jako prijeju, pogotovo zato što lepo spavaš posle njih, ali da, de facto noćne šetnje nisu toliko bezbedan hobi, no nebitno. Dobro je kad je konferencija manja, kada ima mnogo sesija koje se kompetiraju, i onda, i drugo što organizatori znaju da treba da je okej totalno da završu 5:40, a da ne mora da traje do 7 uveče, ono, od 7 ujutru do 7 uveče. Naravno, ti imaš priliku da izađeš kad god hoćeš, uđeš kad god hoćeš i ono, najefektivnije provedeno vreme na konferenciji jeste da se sastaneš sa nekim i da napraviš neki potencijalni dogovor, ali za nekoga kao mene koji je ono rano u karijeri, ko želi da čuje šta ljudi koji su istaknuti u svojim poljima imaju da kažu na različite teme, a ovo je bilo vezano specifično za razvoj novih lekova. Bilo je zanimljivo prisustvovati većini sesija, nekim manje, nekim više, za neke sam više baš deren, za neke manje, jer je bilo dosta prekliničkih podataka, ali opet ono, profilišeš svoj mozak da interpretiraš te figure, da ono, razumeš ono, razlike između modela i da vidiš što rade ljudi u mahom farmaceutskim kompanijama. Tako da u tom smislu bilo vrlo korisno i možda mi se kao omiljena konferencija ove godine, iskreno. Znači, pored GIS-ka, ASCA, ACR, NCI i RTC, isto ime, znači sva tri, znači evropska, dve američke, Molecular Targets je definitivno bila najzanimljivija, možda zato što se ticala dosta priča o farmakologiji, mehanizmu dejstva, šta stvari rade i kliničkih podataka vezanih za nove modalitete u solnim tumorima, ali možda zbog same veličine, zato što stvarno imaš vremena da vidiš lica kontinuirano i da bolje razumeš. Jer to je ono, znači,
Znači, samo razmišljam, možda malo digresija, koliko je za profesiju tebe lično kao, znači, tvoju individualnu profesiju i vrednosti koje ti donosiš mesto na kome radiš ili potencijalno, znači, leverage koji imaš za kasnije drugo zaposlenje, to ta neka vrsta institucionalnog pamćenja, jer su to sve stvari efemeralnog karaktera, gomila tih stvari i ne treba da se zapiše, niti da se zna. Mislim, u smislu, ja su de facto na neki način označene, jer znaš ko koliko publikuje, u kojim časopisima, iz koje institucije, koje su teme koje se provlače, ali imaš taj opet ljudski aspekt zajednice i znači gledaš kako ljudi idu kroz karijere i ko se čime bavio, kroz koje vreme i u kom smeru ide i nekako, hoću kažem, postoji neki aspekt gde se oformi, mislim, duh možda je prava reč za to. Znači, gde se stvari nalaze i znači, a propo tvojih skorih komentara i promene mišljenja na temu, da li vredi prisustiti konferencije uživo, vredi ako ništa drugo da vidiš who's who, interaguješ s tim ljudima direktno, vidiš njih kako interaguju direktno. Mislim, cool imati journal club da ti neko dođe sa pena virtualno i pričaš sa njima o njihovom radu, ali još više cool kad vidiš četvoro ljudi u istoj sobi koji se bave sličnim temama sa četiri različite institucije i kakve konverzacije izađu iz svega toga. Zanimljivo je da ono nedelju dve nakon što sam napisao to o promjeni mišljenja da je ima mesta konferencijama uživo, da sam prisustvovao neonkološkoj i nehematološkoj konferenciji u svojstvu supružnika. I onda sam shvatio da smo mi u stvari kao hematonkolozi dosta privilegovani, jer naša profesionalna okupljanja su na dosta visokom nivou, gde se baviš uglavnom naukom, gde je poenta tu da naučiš nešto novo, da pomeraš polje. Edukacija je sekundarna, znači ima neki edukacioni program i na ASKU i na ASHU, ali to je ono, to nije ti to glavno. Glavni je plenary session, glavno je ok, šta smo novo saznali. I onda je na trećem, četvrtom, petom mestu komercijalni deo gde šetaš po ekspo halama i skupljaš ono swag, što ja nikad nisam radio i to mi je bilo gubljenje vremena. Ali izgleda da, bar što se tiče jedne druge subspecializacije koja je dosta popularna, koja je čak popularnije izgleda i od onkologije za kad se prijavljaju na fellowship. Nije tako, jer glavna stvar koju nije... nećeš imenovati iz nekog nepoznatog razloga, kao da niko ne može da vidi šta je bilo u Šta je bilo Havajima Honolulu? u Chest. U oktobru. pitanje, u Okay. pitanje je Chest, organizacije ACCP, American College of Chest Physicians, koji okuplja pulmologe, grudne hirurge, intenziviste, znači sve što Mislim ima da kažu veze sa... torakalna hirurgija. Okay. Torakalna hirurgija, ok, kako god. Znači okuplja njih i oni su prvenstveno, znači edukacija je na prvo mesto, ima jako malo postera, abstrakta koji su uglavnom neki studije slučajeva i to je to. Ne postoji neki plenary session koliko se vidio u programu, nema plenarne sesije gde ovo su otkrića koje svako mora da čuje, toga nema. Ima Pa se nadam keynote. da si ti prolazio kroz program Česta, verovatno ono kao šta je ovo, mislim, koja je tvoja motivacija uopšte bila? Mislim sam da si otešao na Havaj da bi uživo, ne da listaš Ne, program konferencije na ali koje ni ne ideš, niti te interesuje. okay, ne, prisustvovao sam ovoj opening sessionu, prisustvovao sesiji početnoj, gde su pričali o koje je jako ličila. Okay, to mi je Vidio bilo sam novo blog post. iskustvo. Da. To mi je ličilo na onu lošu kopiju Apple Keynote-a, gde imaš... Misliš Google Keynote? Google? Ne, da. Ne, Google Keynote je bar... Ne. Ne, bio Jer dobro ono ove što godine. su... Ne, pokušam se setim koji je bio baš cringe. Mislim da je O, to... Microsoft pre par godina. Microsoft je bio cringe, ali ne zato što su kopirali Apple. Ne, Microsoft je bio cringe zato što su... ja sam... Ali bio je cringe iz iskrenih namera da budu inkluzivni za, ne znam, ljud slabovide i onda su pričali ja sam, ne znam, bela žena sa crvenom kosom koja se identifikuje kao ona nju ili kako god. Zbog to, ali nisu Ali bili kakve veze cringe. ima land acknowledgement sa slepim ljudima? Zna, okej. Okay. Pa da bi videli, da bi čuli kojim se obraća. Ali kakve To je veze ima mislim to da bilo point. kažeš na čijoj si otetoj zemlji koje je indijanskog plemena? Okej, to je istina.
Sad ćeš toga. Ali nije bilo cringe zato što su kopirali Apple. Baš je bilo ono potpuno suprotno Apple. Apple nikada ne bi tako nešto uradio. Ovo je bilo cringe zato što je bila hiperkopija Apple-a ili nekog lošeg TED Talka, gde nemaš podijum, nemaš mikrofon, nego su svi ono mic'd up sa onim bubicama i šetaju i gestikulišu kao da ti prodaju nešto, a prodaju ti čest edukativne proizvode. I ovo je najveći čest do sada! Tom intonacijom. Da, to. Ne bi išao na konferenciju sa drugim kolegama na kojoj bi očekivao da vrištiš, ali tako? Mislim, da, a i što je zanimljivo, osoba koja je to pričala nije tu kao doživotni, ne znam, član odbora česta, pa da, nego je tu za tu godinu je pravila ono, naučni program. Za tu godinu. Ali je imao tu ulogu da... Dobro, ali to su vjerojatno ponosna na sve što su radili te godine za tu konferenciju. Pa, okej, jasno, ali... Može to da saopštiš sa manje prodaje i gestikulacije i jer dođeš do ono uncanny valley govorništva gde si zamalo si tu da si ono Apple keynote nivo, ali se vidi da nisi i da si ono što je najgore kao ok, ti si lekar koji treba da vidi pacijente, treba da piše radove, ti si gubio vreme na trening za ovo, jer se vidi da je dosta uvežbano i istrenirano, da je svaki sekund gde se kreće, gde se nalaze ruke, da je uvežbano. Gubio si vreme na to. Pa sam govorio koliko su lekari ono, previše socijalizovani, koliko su lekari ono, posebna vrsta štrebera, pogotovo ljudi koji se... ono, mislim, koliko ono, nema taj nivo samo svesti, znaš, koliko su lekari cringe na nekom nivou, mislim, koliko da, smo svi... Da, jer sigurno ono, loše socijalizovani. Jer siguran sam da je to osoba koja je ono bila super đak, ono A+, GPA koliki 5.0 kako god, chief president, chief fellow, super uspešan u svemu i sad sam ja, imaću svojih 15 minuta na chest opening sessionu, hoću da budem super dobar i u ovome. To je, mislim da je to posledica i mislim da si ubao. Če li kažeš da smo arogantni kao profesija? Pa ne, ali preveliki štreberi generalno. Znači, da, osobe gunneri, koje... Onako, gunneri. Osobe koje hoće da budu apsolutno najbolje u tome šta god to bilo bez razmišljanja o, ne znam, opportunity costu. Čekaj, zašto da trošim vreme na ovo? Zar nije moje vreme bolje potrošeno na onome što niko drugi ne može da radi? Onaj mi glumce da radi ovo što ja radim. Apropo, keynote speaker... je bio lik koji je youtuber i možeš da, ne znam se više nikako se zove, ali ima YouTube kanal i keynote je bio hiper ultra mega turbo cringe zato što priča mu je super, priča, neću sad da ulazim u priču, može da izgoogla koga interesuje, ali je problem što je keynote bio o njemu, znači, ok, pozovu te da pričaš o sebi, ali je to, bilo je, u pozadini su neki video snimci, znači nisu bili, nije bilo slajdova. Idealno, to bi bilo nešto, dođe čovjek i priča o sebi. I to je to, intimno, jedan na jedan, moja priča, to je, ako hoćeš da pričaš o sebi, najbolje to tako da uradiš, meni se čini, i najiskrenije. Ali ne, tu su morali da budu video snimci, ne samo slideshow, nego video, morala da bude muzika u pozadini, koja ti onako daje emotivni moment. Da. I onda imaš YouTube kanal i onda puštaš inserte sa svog YouTube kanala koji su namenjeni opštoj populaciji, kao evo zašto je COVID vakcinacija dobra, evo zašto je dobro učestvovati u kliničkoj studiji i sve to okej, okay, ali ko ti je publika? Zašto mene interesuje da vidim... Ok, moj takeaway, moj take home point od svega ovoga je da moramo provedemo manje vremena na Twitteru. Mogu da se kladim da ljudi koji su to organizovali provode previše vremena na socijalnim medijima i ljudi su naših godina ili stariji koji misle da su socijalni mediji cool stvar, ne shvatajući da novi klinci mrze socijalne medije, imaju neke svoje verzije toga i da je vrlo cringe što bi klinci rekli. Prvo što ja koristim reč cringe, ali drugo nije cringy, ne možeš kaži cringy. Cringy je cringe, kao što mi je obavestio tvoj ukućanin. If you say cringy, that's cringe. Ok, fusnota za ukućanina, ali nastavi.
Da. Da je to neku misiju, ok, ovo je dobra ideja, ovako ćemo da, znaš, ovo prolazi svuda, to je svet u kome živimo, šta treba medicini više, treba više vibe socijalnih medija, društvenih mreža. Apsolutno. I polako predviđam, imam kristalnu kuglu ovde, vidim u toj kristalnoj kugli kraj dominacije društvenih mreža. Ne znam čime će biti zamenjene. Imam par ideja, ali vidim kraj dominacije jer je taj ukućanin koji je trenutno šesti razred osnovne škole je imao ili imala, neće niko znati, zadatak iz predmeta koji se zove nauka, gde u šestom razredu, koliko se sećam, imali smo geografiju, biologiju, fiziku, još uvijek nismo imali hemiju, hemija je bila sedmi i osmi, ali ne, oni imaju nauku. Iz nauke je imala Poznavanje prirode. zadatak da, znači šesti si razred, još uvijek imaš poznavanje prirode i društva, ne, ovo je priroda i društvo, jer rade sve. Aha. Aha, okej. Znači A, treći da, raz. da, da, to je taj nivo, kada pričaju ono, kvalitetu američkog školstva na ovom osnovno obrazovanje. Zadatak je bio napravite Instagram post sa slikom gde u dve rečenice kažete nešto o, ne znam, bilo je o neuronima, o centralnom nervnom sistemu, okej. Okay. Sve jedno, ali ti da daš zadatak detetu koje je šesti razred osnovne škole, kada znamo kako društvene mreže utiču na razvoj tinejdžera i adolescenata, da daš zadatak da napiše bilo šta što treba da liči na Instagram post. Mislim, zašto uopšte fokusiraš, zašto uopšte pridaješ pažnju Instagramu, zašto to frejmuješ tako, zašto oblikuješ Ok, tako da mogu da bude kao Instagram racionališem, post? iako je očajna ideja da osoba koja očigledno nije dobar pedagog, ali je mislila nauka je dosadna deci, kako da približim nauku deci, ne da učim nauku zanimljivijom, nego da asociram nauku sa nečim što deca vole, ne shvativši da niko sa 12 godina nije na Instagramu. Znači, mislim, da smo prošli tri iteracije socijalnih mreža gde na Instagramu su sada ono, stareći milenijali i mislim, ono, možda deo Gen Z-a, ali Instagram je vrlo pase. Da, i ako ništa drugo, asociraš Instagram sa domaćim zadatkom, mislim. Tako Na. da... Možda je to dobro u stvari, da nauče da mrze društvene mreže. Pa, mislim da im to za sada odlično uspeo.